Pozdrav, izaberite kartu čitanje, leva ili desna gomila, a zatim ćemo izvlačiti još karata za svaku grupu, tako da izaberite koja vas više privlači, jer se tu nalazi poruka koju treba da čujete danas. Biće dole vreme kad je koja grupa, tako da možete direktno da skočite na svoju grupu. A za još ovakvih čitanja pretplatite se na kanal 39 Tarot. Također možete da me pratite i na Instagramu i TikToku. Isto je 39 Tarot. Pa da pređemo na stvar, da pređemo na današnje čitanje. Izaberite kartu, ako treba pauzirajte, pa ćemo da krenemo. Pozdrav, ako ste izabrali prvu gomilu karata, ovo je vaše čitanje. Sad ćemo da vidimo šta je to, čemu se radi putovanje. Vama predstoji neko putovanje, da li bukvalno ćete negde fizički da putujete ili započinjete neki značajan period, neku značajnu aktivnost, neku avanturu, nešto novo u svom životu. Neke stvari se pomeraju sa tačke mirovanja i stvari počinju da se kreću. Znači, akcenat je na putu, na sticanju novih iskustava, na avanturi koja će uticati na vas, promeniti vas, što je i svako putovanje donekle, ali ukoliko nije bukvalno putovanje, opet znači čeka vas neki period koji će biti jedan zanimljiv onako period promena i nekih novih iskustava. Vi ovdje strpljivo čekate da vam se nešto konačno isplati i pitate se da li će se to ikada desiti. Velika snaga volje, brzina, nešto odjednom počinje da se kreće. Znači, kao da ste do sada bili u nekom stanju iščekivanja da se rezultati vašeg rada, da se vaši planovi ostvare, da nešto konačno da rezultate i sada počinje to putovanje. Nešto se dešava. To je konačno to što počinje, uleće bukvalno velikom brzinom, u smislu nešto iznenada što niste očekivali vam donosi konačno neke novosti vezano za to što iščekujete. I sad tu imamo potpuno neku situaciju, neke avanture, neke spremnosti da se otvorite za nova iskustva. Bićete bukvalno spremni da kao dete da se radujete nekim novim stvarima, da istražujete, a to nije samo pusto maštanje, jer vama od toga može da dođe značajan uspeh i finansijski, znači i novac, i možete zaista konkretne rezultate da vidite. Upravo to što ste čekali vam dolazi, niste očekivali da će sad odjednom tako nešto da se desi i da će to biti vezano možda za neko sanjarenje, maštanje, za nešto možda malo drugačije, za nešto možda malo neobično. Znači, neće se na klasičan način, na očekivani način, na neki dosadan način stvari dešavati, nego bukvalno kao Alisa u zemlji čuda. Znači, neko čudo će biti uključeno u ovo ostvarenje onoga što čekate već duže vreme. Da vidimo još. Opet imamo moment deteta i moment promene. Deteta u smislu nečeg novog, spremnost za nova iskustva, za učenje, za razvoj, za avanturu, za igru, za maštu, i to pokreće promenu, to dovodi do promene. Vaša mašta, vaše emocije, vaša mašta, vaša neiskvarenost, vaše unutrašnje dete će biti taj pokretač da ostvarite nešto značajno
nešto ćete na taj način sa tom energijom najbolje i najbrže uspjeti da rešite. Ovo bi sad neko protumačio i kao dolazak deteta na svet, ali zaista to su već neke stvari previše u domenu nekog previše specifičnog predviđanja budućnosti, a ovo je grupno čitanje, pa nećemo ići u tom pravcu, ali eto, možda se neko nađe i tu zaista u bukvalnom smislu. I ovde, baš u skladu sa ovim svim vidim, da će biti dosta polemike sa ljudima koji zagovaraju da se stvari moraju da se rade na neki uobičajeni način. Imaćete možda neku vrstu sukoba ili napada od strane nekih autoriteta koji propisuju stroga pravila, jer ćete vi hteti da odstupite, vi ćete odstupiti od pravila u tom nekom svom poduhvatu, projektu, u tom svom životnom putu, u tome što ćete raditi u ovom periodu i osjetit ćete se kao da neko će vam uskratiti pomoć, neko vam možda neće pružiti podršku, nego ćete čak biti napadnuti. Možda ćete nešto bukvalno biti od strane nekih ljudi koji ne odobravaju to što vi radite ili pišete ili pričate. Jednostavno borit ćete se, imat ćete taj moment borbe za ono u što verujete, ali nemojte da vas to baci u neku vrstu očajanja, jer to što vas neki koji se ne slažu sa vama napadaju ne znači da ste na pogrešnom putu i ne znači da negde ne postoji neko drugi ko će vas podržati i ko želi da vi uspete i ko želi i da vam pomogne. Da izvučemo jedan cvet za kraj. Always joyful. Zapišite, zapamtite da je svaki dan najsrećniji dan vašeg života. Vi kreirate vaš dan. Kad se ujutro probudite, vi odlučujete kakav će vam biti dan, time u kakvo raspoloženje ulazite nakon buđenja. Pokušajte da se bukvalno naštelujete na frekvenciju radosti, sreće, kako biste uticali na to da vam sve ide glatko i da zaista vam svaki dan bude najlepši dan. Ja vas pozdravljam i želim vam puno sreće. Vidimo se u nekom novom čitanju. Pozdrav svima koji su izabrali drugu grupu, drugu gomilu, drugi dek. Ovo je vaše čitanje. Sad ćemo da vidimo šta je glavna tu tema. Pa kod vas je glavna tema ljubav. Predivno. Ljubav u svim oblicima. Ljubav nije samo romantična ljubav prema suprotnom polu ili istom polu. Ljubav je stanje svesti. Ljubav je osjećaj blaženstva. Ljubav prema svemu što postoji. Ljubav prema sebi. Jako lepa tema i jako lepa energija trenutno, ali ajde da vidimo malo detaljnije tu nešto šta ima da se kaže. Pre svega vas dakle obavija energija ljubavi, ali niste sami u celoj toj priči. Ovo je neki osjećaj blagostanja i neka situacija u porodici, u bližoj okolini, u vašem životu, kao da osjetit ćete se bukvalno kao da imate sve i ne samo da imate sve, nego da imate dovoljno da podelite sa drugima, sa onima koje volite. Moći ćete da pomognete svojim bliskim osobama iz okruženja, a pogledajte ovo, imate i partnerstvo. U ovoj grupi ima dosta ljudi kojima će se nešto baš mnogo lepo desiti. Ovo je uživanje u partnerstvu sa drugom osobom. Ova karta može da znači bilo kakvu vrstu partnerstva i prijateljstvo i poslovnu saradnju, ali obzirom da je ovde toliko snažna ova energija o ljubavi, da je baš onako akcent na partnerskoj ljubavi. Neki novi počeci i to baš onako
sve je okruženo obiljem, sve u nekoj atmosferi bogatstva, uspeha, sreće. Kao da ćete dospeti u neku sredinu, vi i vaš partner, ako ga imate, gde ćete baš uživati u nekom blagostanju. Možda ćete dobiti neko nasledstvo, možda će vam neki stariji član porodice pomoći i vi ćete zaista biti u prilici da baš uživate, da se osjetite zaštićeno, da se osjetite kao da pripadate negde i vaša ljubav će moći da cveta. Neće joj stajati na putu finansijski problemi. Evo, znači, ovo je neka imućna osoba, muška, starija, ili prosto u nekom položaju da može drugima da pomaže i da ima novca i da je sve stekla zasluženo tokom svog života. I definitivno će ovde imati uticaj. Neko će vam pomoći. Ili ćete, Boga mi, ući u neku baš dobru porodicu, uspešnu, i finansijski i emotivno u svakom pogledu u energiji obilja. Opet ima, znači, dosta su neke jake karte, energija, muška energija uspeha, energija strasti, ljubavi, a takođe i materijalnog uspeha. Dosta nekih lepih stvari vas ovde čeka, ako ste izabrali ovu grupu. I, znači, bukvalno ste u takvoj energiji da možete da manifestujete to. I evo, jedino što tu kvari, to je taj neki možda osjećaj vezanosti za nešto. Možda je upravo došlo vreme zbog cele ove energije blagostanja i podrške i uspeha na svim poljima, konačno se osvetljava nešto, izlazi na svetlost dana nešto što, neka vaša, da kažem, mračna strana ili nešto, neke loše navike, neki toksični obrasci, neka vezanost. Više nema mesta za to. Sunce to obasjava. I to gubi smisao. Pored svega ovog pozitivnog, sve što vas je mučilo, gde ste se osjećali zarobljeno, gde ste se osjećali da ne možete da se borite sa nekim ili porocima ili lošim navikama, obsesivnim scrollovanjem, trošenjem, kockom, šta god, kladionicom. Znači, ovde je bukvalno ljubav leči sve. Baš onako, evo, ta rečenica mi je sad došla. Ljubav i sreća leče sve. Nema mesta za bilo kakve negativne, ružne stvari, za poroke, kada istinski se osjetite voljeno, cenjeno i kada volite i kad se osjetite podržano i kada jednostavno se otvorite. Onda bukvalno sunce rastopi sve što je negativno, ta svetlost ljubavi sve otopi čemu nije mesto u vašem životu. Ajde da vidimo još šta imamo tu važno. Imamo ponovo nekoga ko predstavlja neku važnu osobu, uspešnu osobu, nešto krupno i nešto je i zvanično. Opet imamo, znači, definitivno neka starija osoba iz porodice, podrška nekih ljudi koji su stariji, koji su uspešni, nešto u tom stilu. Dakle, kao da će vas i vašu vezu podržati porodica ili neka okolina, neki ljudi čije vam je mišljenje važno, koji su bitni u vašem životu, ili će neko partnerstvo bukvalno da bude dobrodošlo u svakom pogledu, znači u okolini u vašoj najbližoj neposrednoj okolini. Opet je akcent stvarno na domu, znači ja
kažem, može da bude za nekoga da se odnosi na poslovne stvari, ali ovo je nešto baš jako vezano za dom, za ljubav u porodici, u domu, za podršku i blagostanje u domu i jednostavno ovde specifično za neke možda prelazak iz neke faze gde ste bili pomalo usamljeni, da ste bili odvojeni od nekih bliskih ljudi, sada odjednom kao da dolazite kući i da ste sada okruženi najbližom porodicom, ljudima koji vas vole, koji vas podržavaju, da ste sad deo neke zajednice i više nema mesta za otuđenost i za samoću. Hajde da vidimo. Još da izvučemo još jednu kartu. I kaže narcis, žuti narcis, ponovno rađanje, novi počeci. I vrlo je zanimljivo što je ovo izašlo, jer kaže novi počeci su često prerušeni u bolne završetke. Znači, nekada mora nešto što nam ne služi da se okonča, kako bismo mogli sve ove blagodeti da doživimo. I nekada nam se čini da je nešto teško, da se nečega odreknemo, da moramo nešto da žrtvujemo, a zapravo ako se samo malo žrtvujemo i ako se oslobodimo stvari koje nam ne služe u svom životu, bit ćemo iznenađeni koliko novih stvari će se pojaviti kada im te ružne stvari naprave mesta. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše i vidimo se u nekom novom čitanju.